U Srbiji je u poneljak 8. maja počela akcija predaje neregistrovanog i registrovanog oružja policiji bez posljedica koju Ministarstvo unutrašnjih poslova sprovodi do 8. juna. Prema podacima policijske uprave Pirot za dva dana trajanja akcije i piroćanci su policijskim službenicima predali značajnu količinu oružja. Za dva dana ovde u Pirotu je predato gotovo oko 50 komada oružja različitog, legalnog i nelegalnog i oko 2.500 metaka nešto malo više. Tako da je Sam početak te akcije koristim još jednom priliku da sve građane koji bilo kako imaju dilemu oko posjedovanja oružja za nelegalno posjedno, znači tu bez dileme da to predaju, tako za građane koji u legalnom posjedu imaju oružje, a realno ne znaju zašto imaju, koja je svrha toga, da još jednom razmisle o tome i kakve posljedice to može da prouzrukuje ukoliko neolašćeno dođu posjedne kolice i da to bez dileme dođu predivu nama, pozovu nas. Samo prvog dana u Srbiji do 15 časova predato je 1300 komada oružija, 45.600 komada municije i 83 eksplozivne naprave. Tokom jednomesečnog perioda koliko je naložilo Ministarstvo unutrašnjih poslova, građani koji predaju neregistrovano oružje neće hrivično odgovarati, niti snositi bilo kakve posljedice i ne moraju dokazivati poreklo oružja. Oružje u nelegalnom posedu, ali i legalnom, koje vlasnik ne želi više da poseduje, mogu predati najbližoj policijskoj stanici u Pirotu oružje mogu da predaju u Vuka Karadžića 1 gde je sedište upravnih poslova odnosno Jevrijska 17 gde je sedište policijske uprave u radno vreme to mogu da učine na, na, na prvoj adresi van radnog vremena, znači posle 19 sati mogu to da predaju i ovaj, kod nas u, u sedištu policijske uprave A, omogućeno im je da pozivom telefona policijske stanice, ispostave, uprave, kako god, a, nazovu, da kažu da to imaju, posjeduju, onda će doći policijski službenici kod njih i preuzit će oružje od njih. Građani ostalih opština okruga koje teritorijalno pripadaju policijskoj upravi Pirot oružje predaju u dežurnim policijskim stanicama. Posle predviđenog datuma policija i dalje nastavlja sa kontrolom držanja oružja uz oštrije mere za one koji drže oružje. Zaključkom vlade to je generalno naloženo Ministarstvu pravde da znatno poštre kaznenu politiku kada su u pitanju krivične dele ili prekrše i kako god vezano za tu materiju, za oružje i municiju, tako su oprilično uvećane kazne, uglavnom i zatvorske, za sve građane koji su koji će nakon toga, nažalost ili kako god da bude kod njih pronađeno nelegalno vatrono oružje. Ono što je i sad na snazi i što je bilo i pre ovoga, to zakon je postojao je od 2016. godine, znači njemu je tačno uređeno koje oružje sme da se drži, na koji način, tako da mi i sad dok to traje, vršimo kontrole, jer je jedan od naloga ministarstva unutrašnjih poslova bar nama je ovaj, ministarstvo unutrašnjih poslova da imamo neki tamo rok, oko 6 meseci da izvršimo kontrolu ovaj, načina čuvanja vatrenog oružja tako da nije dovoljno samo da neko posjeduje vatreno oružje nego mora da obezbedi da se oružje čuva na način bezbedan da se uh, spreči da neko neolašćeno lice dođe u posjed vatrenog oružja Vlada Srbije posle tragičnih događaja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu i Mladenovcu donela je čitav set mera kojima se poštravaju zakonske odredbe iz različitih oblasti, predložila moratorium na izdavanje dozvola za držanje i nošenje kratkog vatrenog oružja na dve godine, ali i reviziju izdatih dozvola u roku od tri meseca. Ministarstvo unutrašnjih poslova dat je nalog da pri izradi novog zakona poštri mere vezane za način čuvanja oružja i bezbednost.